Ćao svima, danas ćemo igrati Minecraft. Evo ovako, ovo piše da Srbija, malo ćemo imati preživljavanje, nego ja sam bio počeo nešto da snimam i sve to, pa mi nestade struje. Vidite, usred nedođije sam. Nestalo mi struje i mene je mnogo mrzelo kako se zove da ja to sve idem početka. Sad se poplave i sve živo. Nastaje struja svaki 5 minuta. Evo da kažem da ovako, šta je ovo, ovakvu nedođiju da kažem, nikad nisam vidio u ovoj igrici. Ne znam, nekako čekam šta je ovo, crvena obojna glina. Kako zove, nikad nisam vidio ovakav svijet, ovo prvi put, ne znam ni da li ima životinja, ne znam ništa da li ima. Evo ima raznih boja, to je bitno, kak je životinje, kak je okra. Malo se šalim, ovo je žuta glina. Sad ima ovakav svijet. Dobro, sad znam. Ima crna i siva brana. I polako ja se vraćam svojoj kućici. Da, ovo je bilo. Čekaj, ima i malo i beše. Dok sam još ovdje najdobao i malo kamenčića. Kamenčiće. Ovdje ću da počnem. Da bi mi trebala dobro. A prije negdje vidio. Kopat ću ovako kao stepenice da bi mogao da izađem. Idemo, jedan blok više, ali neće škoditi. Dobro, ovo kopam ceo dan. Naću ću glinu, a gladnim polako. Ja stvarno ne znam šta ću da jedem u ovoj nedoći. I jabuka. Jabučice, dođi vamo, te ja pojedem. Neće biti to. Upadam nak. Ne sad, ajde, dođi jabučice. Jabuko, padni s neba ti. Nemoj s neba su hrast. To mi nikad nije bilo jasno. Piše ponekad daske od hrastovine padne jabuka. Pošto ja vidim da samo neće ne pada noć. O ne. On mi krevet ne da se vratim. Sad će kriperi, skeletoni, paukovi. Ako budem ubio paukove, nadalje sam. Ako ću stopirati video do dana. Ajde, ćao. Što ćao, nastavit ćemo mi. I evo ga, konačno malo dana. Sam se stvorio dok sam ovo čekao. Gledao da li će da dođe koji creeper da mi uništi kuću. Nema ih. Ako mi dođe creeper, onda sam ga. Da ne kažem šta. Ajde sunce više. Zadnjoj kući ne vidim ništa. Moram ugalj da nađem, moram hranu da nađem, ja moram da nađem, ne vidim. Evo ga, lepo kockasto slonašce. Minecraft lako je, sunce sija sve lepo. Mi kod nas plivamo. Ja živim, čekaj mi malih zombijane, u gornjem Creeper. Ja živim on kako se zove Gornjem Milanovcu. Tamo kod nas reka Despotovica koja je uvijek bila mala, poplavila nas bre. To je samo Creeperu dođi da te cepam sekirom. Piši, nema pokriš. Dobro, pukni ako hoćeš. Nisam ih baš vidio sad oko noći. Kamen? Nije kamen.
samo glina. Mrzim ovaj svet. Kako lepo nekad imam džunglicu. Jednom sam bio u nekom svetu i u njemu sam vidio kako zaboravio sam. Sam teo kažem, zaboravio. Kako na vodi, tamo ima kao, ne znam kako kažem, kućica i drže neki stubovi. Jako lepo, unutra me su dopere, sve zanimljivo. Ja prisvojio. Znate kako, ja idem vamo, pa da izađem. Ups. Treba mi hrane, ne, ovdje je bio skeleton. Skeletončiću, nemoj da me ubiješ. Nije valjda? Jeste. Šta se gore ću napravim kuću, pošto mislim da je gore džunglica. Džunglicu tražim. O Minecraft 1.7.9 nikad nisam vidio vuka ili tako nešto. Pričaju mi drugovi, prijatelji kako su viđali takve živuljke, što bi rekao. Sad, evo, dok ja sve zaobiđem, umrem od gladi. Još mi malo lagu, evo, odlično. Škriptus. U kućem se ne vidi. A daj, brate, obradovao sam se da je džungla. A vidi šta sam našao. Dobro, makar. Šta je dobro, šta ja pričam. Ne tamo džungla. Bolje sečem drva brzo, pošto ću šno umrem od rane. Žalim sad hrane. I sad više može se dobije jabuka. Jabuko padne mi. Evo je. Tako je, jedi. Još jedna bi nam valjala. Čekaj, možda ovako treba. Aj, molim te, nađi se negdje. Jabučice. Čekaj, strelom ću. Ove godine jabuke nisu letile. Pa sad sam onako u full lošem stanju, da kažem. Sam brojio dok sam došao, možda letio, mislim ipak. Jeste. Čekaj, kamen. Nije kamen. Oh, fuck, sad neće mi se puno života. Samo čekam svoju smrt. Gore mi je kućica. Jeste li kamen? Ali to nije kamen. Ovdje ne mogu naći. Preka nisam mogao naći glinu. Nisam znao šta ću radim, brate. Treba mi glina, volimo na blokove od nje. Sad ne volim glinu. Evo da mi je vamo kućica. Idem ja. Morat ću pređem cijel svijet da nađem 3 ovce. Ja mogu jednu da nađem, a treba će mi 3. Ili ako nađem metal, ali ovdje mogu nađem nije zombija. Sam 2, tačnije još sam jedan i ostatke. Brzo unutra napravim štapove, napravim neke gluposti, mogu da sečem drveća. Ups, nisam dobro. Kliknuo sam shift. Tako. Šta mi sad treba? Treba će mi ovako prvo šovčić. A šovče, šta bi rekli? Mač. Jedno, 2 krampića. I
2 sekire. Još jedan još. Nek se ima, kad se ima. Kaže ima se, može ovako. Čekaj. Da piše? Ujačam. Evo, našao se šta mogu da objavim. Bez kamera dok ne napravimo ovo, kako se zove. Peć. Nema ništa tako. Evo, sikirče. Ali tad ću morat se držim drvenog, kako kažem, alata. Seći drvo, seći. Padni jabuko, prokleta. Što ne mogu, čekaj, malo sam krampa mene dobio. Krampčiću, evo. A pa da, sad moram još jednu da nađem. Ovdje ne moram. Jesam našao? Jesam. To odredim spun život, ajde nađem još malo nekih jabučica. Nek se ima, valja se. Ima se, može se. Čekaj da ga uzim. A ne još jednom. I brebo, čekaj, kramp. Sad neće nek s ovim da mi da. On mi reći da na hrastu nema jabuka. Tako, ja kažem tako, mislim da bi... I bre, bok te... Čekaj, meni malo teško. Hrast, uhepi. Čekaj, da li je ovo hrast? Hrastovina, brate. Hrastovina... Padaju jabuke. Krampote, brate. Vjerojatno to nije predviđen za kruž. One makaze su dobre za kruž, da dobijemo ne blok. Kako kažem, blok krošnje, blok lišća. Ajde. Samo treba krampa. Da, nećemo. Evo ko. U ovoj epizodi sam planirao nađem kamen, ukoliko je to moguće. Nađem kamen i... Stvarno briga, to je to. To je za ovaj klip. Evo ko. Čini mi se... Znači sam krenuo u vodi kad sam ovako, ja vidim sam me hurić, šta li se dešava, pogledam, ono voda. Što ovo nije vuna. Ej, opet sam gladan. Ne, pravilno briga. O, super, mogu da vidim kamen. Znate kako, idem se vratim kućici. To je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Kako se zove... Sljedeći epizod ćemo imamo rudnike, pa tamo. I breta, ono, sve kažemo, to je bilo to, ono, i nađem kamen. Yes! Sigurno godina puno, daj Bože će naći malo uglja, pošto mi je kuća kod da neku umre. Ajme reći da si ovo šalim se vuna ne. Jeste, kao što meni piše na srpskom, blok kaldrme. Treba nam mos. A ja imam. Čekaj koliko nam. 6, 7 još. I bre, bog te, ja sam za noć čekao na pola sata. Aj sad mi reći da sam zaboravio da ime kuća. Gotovo. Sad će sam se okrenuo, ako pored mene samo dum. Eto kako, prekinut ću ovdje pa ćemo odavde nastaviti sljedeći put. Ćao.